I ćao drugari, dobrodošli u novi studio build. Kao što vidite, već je studio veoma mračan jer je napolju još dodatno oblačno, a mi smo pritom i zatvorili veliku većinu ovih delova. Naravno, ostaje ovaj prednji deo, ostala su ova vrata i ova vrata da se naprave. Također, kao što vidite, doneli smo neke palete, od njih planiramo svašta nešto da pravimo. Jedino što ćemo njih da pravimo što se tiče studija jeste to što planiramo napravim neki kao nameštaj za studiju, tačnije neku foteljicu. Ništa preveliko, čisto ono da ima da se sedne. A ovo ostalo će ići tamo onaj drugi deo gde je namenjeno za drva i onda će to tata s tim da radi šta bude želo da radi. Kao što vidite, već je veoma mračno unutra, kao što sam rekao, i treba da postavimo ovu ovde gredu koja je ostala. Nju kad stavimo, stavljamo još jednu ovde ploču. Također trebamo da stavimo i svetlo i to sve da povežemo. Ja sam zato doneo i ring light kako bi imao makar neko osvetljenje. I još jedna veoma bitna informacija je to što ćemo danas malo da raščistimo sve ovo, da oslobodimo prostor i da dovezemo onaj motor za koji sam vam pričao da ćemo raditi na njemu. Ako se sećate iz prošlog videa, rekao sam da imam daske koje ću stavljati ovde na ove spojeve. To su ove ovde daske. Ne znam sve koliko možete vidjeti, one su isto prljave, ali su veoma lepo obrađene, tako da će veoma lepo to sve pokriti. Također, ostalo mi je, kao što sam rekao, sve sam već rekao, ali nema veze, ponovit ću. Ostalo mi je ovaj ovde deo da zatvorim i da napravim ova vrata i onda taj tu prednji deo također gotov. I onda već možemo da krenemo da radimo ovde, naravno ostalo je samo još osvetljenje da se ubaci kako bi moglo da se radi bilo kad. Za to treba da sprovedemo kabel od kuće. Kabel ili kabel, kako vi kažete. I to je to, eto, neću više nešto previše da pričam. Danas ćemo da čistimo, da radimo i tako. Nadam se će da uživate. Like, share, subscribe. A mi se bacamo na čišćenje. Thank you.
I evo, kao što vidite, završili smo i ovaj stub. Bilo je malo teže postaviti ga jer smo morali da skinemo ovu ploču, a pritom ta ploča je baš onako uglavljena. Tačnije, mnogo smo je lakše skinuli nego što smo je posle vratili na mesto, ali nešto, napokon smo ga namestili. On je sad ravan, drži ovaj gore stup, tako da sad se tu gredu drži, sad da možemo sve ovo da zatvorimo. Polako možemo i da smišljamo kako ćemo ovdje da rešimo ova vrata. Jako sam zadovoljan kako je ovo sve ispalo, mislim da ću morati mnogo, mnogo više da se napatim, ali eto, prevario sam se na moju sreću. Sada možemo da skinemo ovaj ovdje sigurnosni konac i da vidimo da očisti malo ovaj sto i onda da dovezemo ona dva motora ovdje da stoje. Pravo vreme da napokon dovezemo ovdje ta dva motora, tačnije Kimka i još onaj jedan motor za koji ćete uskoro možda saznati koji je. I evo, dobili smo taj misteriozni motor. Po veličini možete da pretpostavite otprilike šta je, ali vam ja ništa neću pomagati. Dovoljno sam vam pomogao u jednom od onih prošlih motovlogova gdje sam naglasio neke bitne stavke oko ovog motora. Tako da, želim od vas da vi pišete u komentarima šta mislite ko je ovo motor u pitanju. A mi ćemo u nekim od sljedećih videa otkriti ovaj pokrivač i krenuti da osposobimo taj motor. Motor nije previše star. Eto, to ću još da vam pomognem. Motor je iz 90. godine. I ima 150 kubika, jedini problem je što motor neće da upali. Inače, ovako estetski je jako dobro očuvan, tako da eto, malo ćemo oko toga čačkamo, vidimo oko rezervoara i šta već treba sve da se sredi, karburatori, da bi motor opet upalio. Tako da eto, to je to. To je to također i za ovaj studio build. Stavili smo taj stub, vratili ploču na mesto, počistili sto, ubacili motor. Nisam teo Kimka da dovozim ovdje jer... Opet me prekinula kamera. Nisam teo Kimka da dovozim ovdje jer će biti gužve i neću moći baš tako da se krećem ovdje, ipak treba da se sređuje ovaj motor. Tako da, to je to za ovaj video. Do sljedećeg videa, like, share, subscribe. Pozdrav drugari.